Poslanici na prvoj sednici prolećnog zasedanja razmatraju 11 akata, među kojima je prva tačka predlog zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalnih samouprava. Poslanici su na početku sednice, kao i svakog utorka, postavljali pitanja predstavnicima vlasti. Za sutra je zakazana i nova sednica parlamenta, na kojoj će poslanici razmatrati predlog premijera Aleksandra Vučića da za novog ministra